Pšenica je u fazi sazrevanja. Visoke temperature mogu ostaviti negativne posljedice na klasu, međutim paori i stručnjaci se nadaju da do stresnih situacija po biljku neće doći. Trenutno pšenice se nalaze na prelasku iz mlečne u voštanu zrelost. Neke ranije sorte su već u voštanoj zrelosti, tako da prve otkose planiramo, ukoliko ovako vreme se nastavi do kraja meseca, prvi otkosi planiramo u poslednjoj dekadi juna meseca, eventualno početkom jula. Mužević kaže da je ovogodišnju proizvodnju hlebnog žita pratio period smene toplih i vlažnih dana. Proizvođači koji su uspeli da zaštite žito od fuzarioze lista i klasa mogu se nadati dobrim i pravim prinosima. Međutim, proizvođači kod kojih je izostalo bar jedan od ova dva tretmana, ne verujem da mogu da se nadaju dobrim rezultatima, obzirom da je takva godina gde se bolesti tipa fuzarijuma i sve gljivične bolesti u ovakvim uslovima, kada vladaju velike temperature i visoka vlažnost vazduha izuzetno brzo šire, i oni koji nisu izvršili tretman, pitanje šta će biti. O kvalitetu zrna još je rano govoriti, ali očekivanja su da će ono zadovoljiti hlebno-pekarsku industriju. U mlinsko-pekarskim preduzećima, kako saznajemo, uslovi otkupa i prijema žita su poznati, kao i prošle godine, ali se cena čeka. Kažu, bit će ona koja bude aktuelna na tržištu. Ono što je izvesno, da će iduće nedelje kombajni ući u njive, najpre će kositi ječam, uljanu repicu, a zatim i pšenicu.